Jeli bre, na što ličiš? Vidi ga. Na što to ličiš? Na sunč. Kad je bio moj rođendan da bude prišao. Hvatala mu je. Idi Juri. Pa sam neće od ljude. Idi Juri. Иди узми там, иди Юри. Иди куман. Иди узми, брзо. Айде. Ти идеш да ти неко Юри. Ако те немаш ти неко да Юриш, онда не. Ево, сад. Сад ме изнимио. Зен, то ова је дубро, зато је то шушка. Da, da. Ovo će ti bude glavni. Joku maze lunje su. Dobro, je rekao, uzao nešto. Ne, mekano, pa može pođe. Ne, ali pazi, samo menjaju. Čas on uzao onog plastični da on će staj. Ali ne, njemu je zabavno da on beži. Aha. On neće da juri. Aha. Ja se sve okrećem u klas. Ona. Fuj to. Gdje nisam ni vidjela gdje sam bacila. Pa bi bacili pored staze, ona držala na drugu stranu. A mora skočila na njega ovako ga zgrabila. Eto. To, to, to. Mona ti uzela. Ja, bro. Kad moj babi ide... Držka.
Ajde, Monče. Ti poslednji brav. Uzi moj. Mora, fuj to! Monče, postoji na nekaj crni.